vidimo se slatki ljubavi. Čemu da uzmemo jednog hrčka, a? Da, ajde, zovemo Boro i Ramiz. Ajde, nemam se zabre, držim pacove u kuću. Znaš da dva mužjaka ne smaju budu zajedno u kavezu? Što? Što se pobiju do smrti. Stvarno? U, ja ću da uzmem jedan kavez, dva mužjaka, čips i ladno pivo. Može? Možeš ti dođeš kod mene, ja te imam u kući. Ko ti je ovo žena? Izvini, te, ali mislim, ja sam prisutna i čujem baš sve što pričate. Možeš ti da dođeš. Što nas je više, to bolje. Jeste, jeste. Što je smešno? Što je smešno, bre, stvarno. Ko ti je ovo budala? Još ti samo kod mene, ti i ja stavimo dve ženke u kavez, posle ih bacimo na roštilj. Gde ćete vas dvoje? Šalila sam se, ej! Pazo! Šalila sam se.